Wow, veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, braćo moja, bježimo od Granny u Robloxu. Da, dobro ste me čuli, lajkujte ovaj video, idemo jedno 5000 lajkova na ovom klipu i svi, ali bukvalno svi koji se još niste pretplatili na ovaj kanal, ja ne znam šta čekate, obavezno to uradite. E sad, šta se tačno radi, znači imamo ovdje neki parkour, ovo ono, kao mi smo zarobljeni tamo vamo i cilj je da pređemo kompletan ovaj parkour, da li je to moguće ili nije. Pitanje je sad. Ej, da, nemojte zaboraviti da me zapratite na Instagramu, a kad smo već tu kod Instagrama, znači da pozdravim posljednjih 5 ljudi koji smo zapratili. Pozdrav za Stefana, pozdrav za Minelu, pozdrav za Sergeja, pozdrav za Irmana, pozdrav za ZK3589, tako da, braćo moja, probajte i vi, razumiješ, zaprat me i možda dobijete pozdrav. Kad ste to sve uradili, znači možemo da počnemo. Uglavnom, ovaj parkour je nešto kao težak, nešto kao jednostavan, nemam pojma, bratine, vidjet ćemo sve, razumiješ, ovaj kao prvi level je previše jednostavan, očigledno je. Međutim, drugi level je malo ko i teži, mada, realno gledajući, nije on težak, razumiješ, nego sam ja smotan, kontal, to je to. Ma to je to, idemo. Znači, povelika, ali baš je povelika ova Roblox mapa. Zipa ovo, braćo moja, koliko je, znači, sine, kovo što ne neće prijeti za godinu, tako da, šta da vam kao... Ma lagano i ovaj treći level smo prešli, znači idemo dalje, idemo ovo, ovdje su neke kocke, neke zajebancije, nešto je u pitanju, braćo moja. Ma što ne napreduje, inače kako ste vi, pišite dole u komentarima, svi obavezno da se registrujete na jedan sajt koji će, mislim link tog sajta će se nalaziti dole u deskripciji, tako da svi obavezno tu uradite i pošaljite mi screenshot na Instagramu, ovaj, jer ono jebi ga, men to dosta znači, vjerujem da vama nešto i ne znači, ali o tom potom, sine, do duše znači i vama, možete da dobijete... Ma nije ni bitno, uglavnom registrujte se i pošaljite mi screenshot na Instagram. Ok, evo nas kod zanimljivog levela, znači o čemu se radi, mislim da znam, znači moram da pogodim pravi put. Evo vidiš, odmah sam offlo, bravo šone međede, hop, nije ovaj, znači ovaj, nema koji drugi bit, brat moj, moja braća. Znači ok, ako je sad bila crvena, sad će biti zelena, e neće, vala šone međede, neće. Znači idemo, plava, ne znam sad za plavu, brati, oho, dobro je, crvena. E sad je logično da bude plava, logično, i naravno nije bila zelena. Ma to je to, ma šone prelazi, šone ide samo jako, samo hrabro, ovaj, laganice, dobro. Inače ovdje možete kao da kupujete neke stvari, te zajebancije, mada realno gledajući ono, šta će me, razumiješ, zašto bi džaba trošio ovaj pare. Idemo gore, znači ovo je kao taj neki drugi stage, da, drugi je stage, ovaj, samo što me nervira jeste tu, znači što se ovako sporo okreće ova slika. Pogledajte, ovo si nek izgleda ko da laguje, a zapravo ne laguje, kontaž. Ok, došli smo ovdje, da vidimo šta treba. Dobro, ovo mi je logično bilo da trebam preskakat. Ma bravo, ljudi moji. Pa što ne ima da pobjegne od greni, samo tako, razumiješ. Ok, ajo, ljudi, opet moram birat ovaj put kao, oho, koji ćemo, lijevi ili desni? Šta ćemo, braćo moja, šta da radimo? Pišite vi dole u komentarima. Hashtag lijevi ako mislite da je lijevi, hashtag desni ako mislite da je desni. Ok, dobro, ovo sam dobro odradio. Znači sad, jaj, što ne, majmune, pa što skoči desno? Znači, ne vezi ovaj, jaj, nije ovaj. Jaj, ljudi, pa ovo vam je taktika baklava, znači, dobro, druga je 100%. Znači, žuta nije, tu sam malo prije propu, da vidim, tu jest, dobra, e sad je plava, logično mi je da je plava, a možda i ona zelena, stan da probam, oj, dobro je, jest, ma to je to, sinek, pa svaka druga, bukvalno, dobro, ovo smo prešli lagano, idemo dalje, i jaj, brate moj, pa gdje ćemo, šone, međede viče, opa, ma dobro, ide ovo šonetu, bratine moje, ide ovo šonetu, pišite mi dole u komentarima da li želite da vam snimam pravi Granny mod u Robloxu, znači ima stvarno, bukvalno pravi Granny mod u Robloxu, ova ima, pišite mi da li želite to da počnem da snimam. Ej, joj, ovdje sam govno pojeo, ali vidim šta trebam, dobro, bravo šone, kralju, ajmo lagano, dobro, ovo je realno gledajući lagan stage, tako da nisam mogu nikako da failujem ovdje. Idemo dalje, opa, ove kugle, ove loptice, to jeste lizalce, šta je već, znači ovo šone prelazi, ma lagani, ma bravo, hashtag šone pro, ljudi moji, pa kakav je ovo parku...
Nema veze, idemo, idemo, to je to, to je to, perfektno, perfektno, napredujemo, perfektno, to je to, odlično, odlično, brat moj, moja braća, idemo gore, opet gore, idemo, bravo, bravo, znači laganici, laganici, ostavit ću vam, znači, link ovog moda dole u deskripciji, tako da probajte i vi prijeći ovu parkour mapu, tačnije da pobjegnete od greni. Htio sam da kažem da i vi probate preći ovu mapu, ukoliko uspijete napišite hashtag uspio, ukoliko ne uspijete hashtag nisam itd. itd. Ali uglavnom pratite Šoneta, pratite Šoneta kako on ovo igra, ma nema dalje brate moj, ma nema, idemo napredujemo, napredujemo, pao sam par puta, iskren da budem, znači ne želim da računam koliko sam puta pao, jer ono, zašto bi, nema potrebe, okej. Dobro, dobro ove kugle, ma laganice, laganice, šta je ovdje sad fazon ljudi, dobro, mislim ja sam skontuo šta je fazon, samo me nervira, brate moj, vi ove slike, tačno kod da sad, i nemam pojme, nekako da me laguje, ne mogu vam opisati, a imam FPS-a bruku, razumiješ, tako da, samo me ova slika nervira koliko se sporo okreće, ali ne vezi, bitno je da je zanimljiva mapa, iskreno, da budem volim ovako igrati ove parkour mapice, tamo vamo te neke zajebancije, o dobro, jaj, Šone nije do... jaj, ljudi moji, jesam uzeo gor checkpoint, daj bože, gdje sam, dobro je, sve u redu. Ovo smo lagano prešli, idemo dalje, put me zove, moram poći, samo tako sam, bravo, ajmo dalje, bratine moje, ajmo dalje, pa imam šta teže ovdje, mislim, stvarno nije zanimljivo ovako lagano prelaz to u mapicu, znači kompletnu mapicu, tako lagano prelazim da je to čudo Boži, dobro, ma bravo, idemo već gore, ljudi, a nije, ja sam mislio da je u posljednji level, ali nije, ima još stvarno gore levela, e, sada vidimo, znači, sinek, šta je ovo? Šta je ovo sunce tje? Šta je ovo ljudi moji? Šta se ovo dešava, braćo moje? Šta se ovo dešava? Čekaj, vidi ovo! Aha, dobro je, moram da skačem, znači ovaj krug. Okej, dobro. Dobro, idemo, napredujemo, bratine, napredujemo, ma lagano, tako Šone, ma bravo, brat moj, kako ti znaš skakat, ajde, brat moj, ajde, dobro, bravo, idemo dalje, okej, da vidimo šta nas dalje čeka, ojoj, šta je ovo, ljudi moji, neke ribice su ovdje u pitanju, šta je ovo, braćo moja, a? Šta vi ima, kakve ribice, kakve zajebancije, Šone prelazi ovo, ko iz šta, neću ja da kažem, vi dole u komentarima pišite, dobro, došli smo do ovog levela, to jeste stage-a kako god, okej, idemo, Šone skače, braćo moja, Šone skače, op, dobro, bravo, ajmo dalje, joj, kockice, znači ove, ne gotivim nikako, ne znam nija iz kojeg razloga, dobro, evo ovdje, pa ljudi moji, šta je ovo, ljudi mi samo skakuće, isto kengur, braćo moja, dobro, znači idemo gore, sad to je tu, ovaj level pređi mi i ender, razumiješ, sad, po nekoj mojoj logici, ovaj level bi trebao da bude najteži, međutim, iskreno budem, ne vjerujem, znači, vjerovatni, jaj, da, trebam ja sad po linijama ili po ovim kockicama skakat, čekaj. A, po kockicama, znači to je to, super, bravo, dobro, ma odlično, napredujemo. Pišite mi također dole u komentarima šta želite sljedeći da snimam u Robloxu, znači sem naravno skrivača, bit će skrivač, tako da, ali šta želite još, znači, osim... Ovdje ima dosta ljudi, tako da izgleda da su zapijeli, ne znam nija zašto, a izgleda da ću saznat, izgleda, bježi budalo, nemoj mi smetat, dobro, znači ovdje je nešto dosta ljudi zapijelo, dobro, lagano, jaoj, sunce tjem, pa šta je ovo, pa nisam bio dotaku, a poginuo sam, ajde, bravo, ma lagano, pa šta ste zapijeli, brati neba, pa šta ste zapijeli, ajde, dolazite ovamo, dobro, ne, a ne Šone, nemoj me Šone, šta je ovo ubala? Dobro je, znači ja sam kontao prvo da moram po ovim crvenim, pa na kraju ne moram, pa dobro je, odlično, prešli smo i ovo izgleda, evo vrata, a šta će se sad desiti, da li sam uspio pobjeći?
Šta je ovo? Aha, dobre. Dobre. A, ljudi. Ljudi, izgleda da sam pobjegu. Ma to je to, braćo moja. Ma lagano. Ma lagano uzmim ovaj checkpoint. Da vidimo ovdje šta. Da uzmi se. Ma uzmi se, ljudino. Bala, nemoj me zajebava. Šta je ovo? Ou, pobjegu sam, braćo moje. Pogledajte, Greni. Ovo neka ćelava, Greni. Šta je ovo u pitanju? Ništa mi nije jasno, ali dole su kao ti leveli, vjerovatno, pretpostavljam. Dobro, šta je ovo, bolan, što... Aha, dobro, sve u redu, sve u redu. Šta ovdje ima? Aha, vidiš Soneta, nemoj zrat. Nemoj zrat, Sonet se više nabil do sad. Dobro, šta je ovo? Šta je ovo? Ou, stan, stan. Dede, uzmi se. Au, kako izgledam sad. Aj naleti šta je. Znači, aj naleti šta je taktika. Uglavnom, bratine, to je to. Lagana mapa. Mislio sam da je malo teža. Ukoliko ste uživali u ovom klipu, lajkujte ga, subscribeujte se na kanal. Pišite mi dole u komentarima šta sljedeće želite da snimam u Robloxu. I naravno, pišite mi da li također želite da snimam onaj Granny mod u Robloxu. Pravi, pravi Granny mod. Ovdje smo kao bježali od Granny. Razumiješ, neka parkour mapica i to. Lagana priča je bila u ovom slučaju za mene i to je to. Veliki, veliki pozdrav, šenta, vidimo se i čujemo uskoro. Boj!